sad ajde, pošto nisam mogao da vam snimim žetvu, ajde da vam snimim bar nešto. Hektar ima na ovoj parceli, sorta Venue, znači ne može više da stane na Kikindu i ima u bunkeru oko jedne tone, tako da koliko god da ima, ima, ja sam prezadovoljan. Jer mnogi ljudi koliko nemaju, ja sam zaista prezadovoljan, plus ko će se prospe bukvalno. Plus ljudi u Banatu imaju problem sa pšenicom, one jake suše u proleće kada su setve kukuruza nastupile, one su im odnele sve u sebe pšenice, tako da ja sam zaista prezadovoljan. Neka je neka procena 4,5 tone, meni iskreno više i ne treba, jer ja sam zadovoljan, zaista, tako da koliko tačno ima, reći ću vam kada bude završilo sve na vazi, tako da ćemo da vidimo. Do kuće ću snimiti još par zanimljivih kadrova i verovatno će ovo biti u nekom vlogu, ne vjerujem da ću od ovoga napraviti jedan klip, tako da to je to. Pošto sam morao sa jednog dela brda da krenem, jer je izlaz iz livade jako neravan, krenuo sam drugom i neću ni šaltati do gore dok ne izađem na ravan, a brdo pre moje kuće planiram četvrtom, tako da mislim da će mu biti sasvim dovoljno. Nadam se da neće imati problema, svakako će da peva četvrtom i bit će bar lepši zvuk ako ništa drugo. Da on i sad ima previše snage, tako da i da nisam vratio limove sa strana, nisam vratio limove zato što nisam stigao sajlu za gašenje da namestim, crevo jedno od vazduha i par sitnica tu koje bukvalno oduzimaju samo vrijeme, ne oduzimaju novac, tako da hoću također i ovaj nosač retrovizora da zamenim, neću ovaj da ostavim koji sada jeste, pa ćemo vidjeti polako, jedno po jedno bukvalno. Četvrtom bukvalno na ravno i kreće kao da ima možda tonu tereta pozadi, znači ne osjeća. E sad vidjet ćemo ono brdo pre moje kuće kako funkcioniše. Sad idem petom, lagani neki gaz, tako da vidjet ćemo. Evo bukvalno pun gaz, tako da bez poteškoća, zaista bez poteškoća bilo kakvih, ide po ravni, naravno, na ravni je najlakše. U brdima vidjet ćemo kako se ponaša. Pre niz brdice ću da prešaltam u četvrtu, da ga spustim četvrtom i onda ću sa istom tom četvrtom da uzvučem uzbrdo. Sad naravno morat će i među gas. Trebao sam možda čak i malo veći među gaz da dodam, ali dobro, četvrtom ga spuštam izbrda, sad ćemo da vidimo kako se ponaša. Naravno ovo su moji neki prvi utisci pod nekim pravim, da tako kažem, teretom, a da može onda povuče mnogo više i da spusti, ali ajde, ovo je četvrta brza ipak. I već sada osjećam da će ga poguran izbrda, ali dobro. Mada 6 tona je u pitanju, tako da ne predstavlja ova prikolica neku opasnost. Ej, pa nije ovo ništa, ovo je smiješno. Ja, nije ni do pola gasa, bukvalno. E, sad ja polivam. Pun gas ja dodam. Baš da vidimo koliko će snage da izgubi.
trku skoro da i ne gubi. Ispred mene je neki Klaso kombajn, sad nisam tačno siguran da li je Mercator, da li je... Ne vjerujem da je Matador, a nije ni Dominator. Mislim da je Mercator u pitanju. Sad ću ja se malo približim. Ljudi su stvarno počeli da skidaju ječmove, pšenice. Kome je zrelo, naravno. Ja sam ga do malo pre... Oho, auto ide. Au. Do malo pre sam ga stiskao, bukvalno pun gas, tako da... A mu se čuo menjač sad. Na silu ga je ušaltovao u neku brzinu. Ima dobar motor, zaista nema dima. Samo kad odreži gas malo izađe plavog, ali mislim da nije to ništa svakako, a lep je kombajn. Koliko mogu ja da pretpostavim, šta sad radi? Jao, drugi kombajn. Newfoundland Klajson, ovo je moj kum. Ili nije, ne, ovo je ipak čovjek iz sela, da. Klajson 15:40. Pokušat ću da vidim koji je ovo klas na kraju kada bude skrenuo u dvorište, pošto je ovo kombajn od dečka koji se zove Ivan. Ne moram sad ni ja baš sve informacije da otkrivam, ali evo sada se uverio da je čisto i sada normalno dodaje gas čovjek, jer teško je zaista nositi header, putevi su nam uski i nisu to ni toliko pregledni, još je ova obala i skoro isečena, tako da pre toga je bilo gotovo nemoguće vidjeti. Sati 40 minuta, isti dan, nije ista meta, isto odstojanje. Idem sa 577 nešto da izbaliram. Ovako skupljeno, brate, nije li?
Drugi dan, isti vlog. Nastavlja se skupljanjem sena. Nije kod nas, već je uslužno nešto i... Posle toga imam nama nešto da uskupim. Dve neke parcele, jedna je tamo iza pšenice, a druga je kod kuće, to je već drugi otkos, stigla je. Ko bi rekao, i to je to. Ova livada nije ni prevrtana, ni rastresana, ništa, znači direktno se kupi sa otkosa i seno je jako klizalo, zato moram da idem bukvalno na leru. Kupi se savršeno, ali je seno toliko klizalo da... Toliko je seno klizalo da moram polako da idem, jer ću inače napraviti jako široke otkose, a to mi ne odgovara. Otkosi su zaista odlične širine i ima mjesta lepo tamo da se prolazi presom. Recimo ako bi ovaj otkos malirao uzbrdo, ovaj bi već pored mogao nizbrdo. Znači ima mjesta da prođe pored bala koje bude napravio, tako da to je to. Suncokret je inače naš. Mi smo i zadovoljni kako izgleda. Opa! Kakva livada! Jao! Znači, bukvalno odbija to što je. Suncokret je naš, ima lepu visinu, ravnomeran je, što je, jel te, u neku ruku i možda čak i najvažnije, tako da za sada je sve kako treba. Ja ne znam koliko se zaista na snimku vidi da je usko ili široko, ali ovo je odlična širina za bilo koju presu, neće ostaviti sa strana, tako da idem polako da završim, pa idem posle da uskupljam lucerište. Prvo košenje, posejano je rano u proleće. Ovo mi zovemo inače uglava. Uglavljeno je prvi put, znači i... Prvi put je došlo i na baliranje, tako da... Neće biti nešto puno, ali opet... Neće biti ni toliko malo koliko izgleda pošto je rastrešeno. Tako da, u svakom slučaju, neka bude samo 100 bala, ne treba više. Bukvalno... Mi ćemo biti zadovoljni. Tako da, to je to. Pošto sam pocepao ceradu koju sam imao već na levoj strani, naravno sada sam bez nje i moram polako da idem na manjem gasu kada vraćam otkos, znači kada formiram otkos, kada idem nizbrdo ili kada nabacujem sjeno na ovamo, to nije problem, znači idem sa drugom i baš dosta onako jači gas, isto bukvalno kao sa suncem. Kada vraćam, samo moram malo sporije, ipak da ne bi bilo razbacano previše. Jeste da nema mase, ali balerina može da razbaca prilično široko i onda neću moći da pokupim presom, a to mi ne odgovara svakako, tako da to je to.
ajde da ne bude da Brenna ne radi ništa,